Zovem se Stanislav Krvulović, imam 36 godina i bolujem od bulozne epidermolize. Moje ime je Natalija Ilić. Idem u 8. razred osnovne škole Ivo Andrić. Gorjana Eisenberg, imam 75 godina i trenutno me leče od neuroendokrinog tumora. Moje ime je Irina Ban. Radim ovde u Udruženju roditelja deca obolela od malignih bolesti. Radim zato što se moj sin pre 20 godina razboleo od leukemije, od limfoblastne akutne leukemije. A on je sada izlečen, ali zapravo ta njegova bolest je ostavila trajne posledice na mene i mog supruga. Sada lebdim sa strane. Topim se sa dahom užurbanih ljudi. Posmatram naivnu devojčicu dok sedi, čeka. Mariji je dijagnoza ustanovljena kad je imala nekih 3 meseca, malo jače od 3 meseca. Znala sam da postoji mogućnost da moje dete ima distrofiju i radili smo tu prenatalnu dijagnostiku i u tom momentu sam ja mislila da je to sve okej, da on neće imati distrofiju, ali i rodila sam ga sa takvim mišljenjem. Da bi se sa neke njegove 4,5 godine ja već videla da tu nešto nije kako treba i negde je to meni bio strašan udarac u prvom tom momentu kad ja skapiram da se ono što sam mislila da nije, sad jeste. U prvom trenutku to je šok. Prvo o čemu razmišljate je kako se iz toga izvući, koliko će to da traje, faze kroz koje će prolaziti. Svako ima taj prvi moment kad vam se to saopštava, to je taj trenutak kad vi saznajete da bolujete od nečeg što je neizlečivo. Vrlo brzo, ja ne znam, ja i sad kažem, meni je strah prešao u bes. Ja sam bila ljuta na tu bolest. Besna sam zato što sam se rodila sa ovom bolešću i što stalno moram da radim inhalacije. Stalno mi nije jasno što baš ja imam ovu bolest i stalno mislim da mi je neko kriv zbog toga. Dolaze momenti kada se sve nakupi i koliko god da si jak dođu ti momenti da se sve nakupi u tebi gdje moraš nekako da ispoljiš. Koliko nekada puta mi se desi da zaplačem, da jednostavno kažem zbog čega se ovo dešava, zašto ja, zašto ne neko drugi. Čuvaj neke stručne izraze, Friedreichova ataksija, veoma retko genetsko oboljenje, poremećaj nervnog sistema, skolioza kičmenog stuba, bez mentalne disfunkcije, kardiomiopatija, atrofija mišića. Ja sam prvih 5 ili 6 godina života bukvalno bio čak zdraviji od bilo koje dece, u smislu da sam dobijao terapiju jednomesečno koja mi je gradila imunni sistem, nisam se razboljevao, nisam imao nikakvih više komplikacija, dok nije došao rat 90-ih i tada sankcije 93. Zbog neredovnog primjena terapije, komplikacije počele da se dešavaju. Novčani iznos terapije u to vreme, 98. godine, kad smo saznali da postoji lek za Gaucherovu bolest, je bio 3 miliona maraka. Ne postoji citostatik koji je napravljen za decu. Deca se leče lekovima za odrasle. Deca imaju problem da popiju tablete. Njih ne opterećuje da li je to citostatik ili je to običan aspirin. Deca imaju problem da popiju pilulu. I neke strašne reči. Nikada invalidska kolica, ne gubite nadu. Napisala sam već jednu knjigu, Pod svetlom istine se zove. Objavila sam je 2012. čini mi se. Nisam ni znala zbog čega ja to radim. Znam samo da sam tad bila srećna. Ali stvarno sam. U poslednje vreme najviše čitam i maštam. Ponekad igram igrice na kompjuteru ili idem na YouTube. Moje slobodno vreme ja mahom provodim u kući uz kompjuter, moje roditelje, kućne ljubimce i mahom se na internetu dopisujem sa prijateljima, pratim sportske prenose na televiziji,
Volim knjige sa što je manje moguće stvarnosti, zato što su mi knjige sa puno stvarnosti uglavnom dosadne, jer nema ničeg zanimljivog u stvarnosti, koliko ja znam. Ne zavisi uvek od tog, kako kažeš, spoljnog sveta, kako će se neko poneti prema tebi, nego prosto kako se ti postaviš u toj situaciji i kakav odgovor daješ na ovaj svet, tako te ljudi i tretiraju. Dosta sam se uželao sportu u onom trenutku kada nisam mogao da igram. Sport za koji sam čuo i koji bih baš volao da probam je skvoš. Moja jedna od želja je bila da prisustvujem Beogradskom maratonu od samog njegovog nastanka, to jest početka Beogradskog maratona. Negde učim i svoje dete da to izgleda kao što ja ne znam, imam plave oči, tako ona tamo ima neke zelene oči. Kakav si ti karakter, kakav si čovek, od toga zavisi kako ćeš živeti. Imam mlađu sestru Višnju i prilično je volim, a mislim da i ona mene voli. Ovo je moja sestra. Natalija Seličić. Ja mislim da ono što je najvažnije jeste da kada prihvatiš sebe i kada prihvatiš da kao takav kakav jesi, ti zaslužuješ da budeš deo okruženja i da apsolutno imaš svo pravo ovog sveta da si deo okruženja, tada stojiš nekako stabilno na svojim nogama i tada svaka diskriminacija, svaka negativna situacija ne može zapravo da te poljulja. Meni je sad glupo da kažem, ali ono što mene pokreće sam ja. Ne znam, imam možda previše nade u sebe neke i očekivanja. Ako se ti postaviš kao, kako si rekao, pacijent, zašto to ni tako ne bi gledali? Ja nisam pacijent, ja sam Dragana Maksimović. Mislim, pacijent sam kad odem u bolnicu, kao što si i ti kad odeš u bolnicu pacijent. Bolesti mogu da budu retke i česte. Moja bolest je retka, ali i svoj život doživljavam kao jednu retku pojavu, vrednu da se proživi na najlepši mogući način. Trudimo se da ne da simuliramo, nego da živimo zaista život i svesne ograničenja koje imamo, ali prosto prevazilazeći ih na način koji nama odgovara. Taj osjećaj kad se pređe ona ciljna linija, to je jedan veliki osjećaj, predivan, jedan veliki uspeh. Što sam, tako reći, možda tog momenta i pobedio samo obolenje. Nekad je samo dovoljno da nam bude lepo. Neki dobar film, i vino, i čokolada, i prijatelji. To je lepo, to daje smisao celom danu. Ja se svakom danu ne radujem ujutru, nego ja kad se završava dan kažem, fino, hvala, ovo sam dobila. Ono što mi radimo u ovom udruženju na jedan jednostavan način, da poboljšamo kvalitet života deci i porodicama danas. Ako možemo da ih nasmejemo sada, a ne sutra. Jer sutra je možda kasno. Mi imamo samo danas. Moj život nije dijagnoza.